Razgovaramo sa predsjednikom Tesline naučne fondacije iz Filadelfije, Nikolom Lončarom, koji na nesebičan način čuva od zaborava rad i delo Nikole Tesle. Dobrodošli u Srbiju. Bolje vas našli. Teslini dani 2024 ove godine održavaju se u Beogradu na jubilej 20 godina postojanja Tesline naučne fondacije iz Filadelfije. Nema ništa bolje za nas u Americi nego promocija Nikole Tesle. Čovjek koji je proveo 59 godina u Americi, napravio drugu industrijsku revoluciju, dao toliko veliki, ogroman doprinos toj zemlji i celom svetu. Tu smo krenuli, mada mi promolišemo i druge, ne samo naučnike, umetnike i sve te vrednosti Teslinog naroda i Tesline kulture. Ne samo u Americi, nego svuda u svetu. Kada je osnovana Teslina naučna fondacija, da li je bilo lako na početku i kako je sada? 10. jula 2004. godine u Srpskoj crkvi smo mi osnovali Nikola Tesla Inventors Club i to je bilo ovako interesantno dosta za jedno vreme dok smo tako sedeli tamo u klubu i malo pričali o Teslinim patentima i sve, i posle nekog vremena došlo do zasićenja i to je počelo polako da opada, tako da smo prešli u Filadelfijsku biblioteku. Tada je mali broj ljudi 2004. godine znao za Nikolu Teslu uopšte, pa čak i ta ogromna jedna velika biblioteka u Filadelfiji, glavna bibliotekarka čak nije znala o kome se radi kad smo mi tražili da dobijemo prostor da držimo predavanja tu. Ja kako sam joj objašnjavao, onda je ona pozvala glavnu bibliotekarku da joj donese neku literaturu. Oni su imali samo jednu knjigu, John O'Neill. Je otišao do kola, doneo ovu jednu monografiju i nešto tako da bi moglo lako da joj objasnim kako to sve izgleda. I njoj se to dosta svidelo, a mislim da je malo bilo i nezgodno što ne zna, a radi na takvom nekom mestu, i onda nam je dala jednu veliku salu, mnogo divnu u biblioteci, i ujedno su nas ispromolisali kroz medije u Filadelfiji. Tako kad ja sam očekivao da će to dođe neki manji broj ljudi, međutim bilo je skroz obrnuto, došlo je jako puno tih osoba, i neki su do dan danas sa nama. Tako da odjednom našla se ta grupa ljudi koja želi da promoliše lik i delo Nikole Tesle, a to su uglavnom ljudi koji veruju u slobodnu energiju i u slobodne komunikacije. Teslini dani 2024 ove godine održavaju se u Beogradu na jubilej 20 godina postojanja Tesline naučne fondacije iz Filadelfije. Teslini dani su počeli na Kosovu i Metohiji, tamo da smo otkrili bistu Nikole Tesle na Vidovdan, i to je ovako jedan vrlo lepo primljen projekat na Kosovu i Metohiji. Mi smo jako srećni zbog toga. Bila je jedna grupa Amerikanaca sa nama koji su želeli da vide to sve, i to je baš, sve je prošlo u najboljem redu, sve je bilo baš kako treba. Posle toga smo napravili u dve galerije, u galeriji Nikole Radoševića i u kući Đure Jakšića izložbu gde su mladi umetnici dobili šansu da izlože svoje viđenje, svoju viziju Nikole Tesle, i to i jeste otprilike na neki način naša misija, da ćemo mi da prepoznamo mlade ljude koji rade nešto vezano za Teslu ili za Teslin narod. Sledeći korak je Matica Srpska. Matica Srpska je organizacija koju skoro svi mi u dijaspori najviše volimo kad govorimo nešto o otadžbini i o nekim organizacijama, pošto imaju jako dobru tradiciju, puno lepih informacija i uvek su spremni na kooperaciju, što je jako dobro. Posle Matice Srpske imamo na Kolarcu, pa ja mislim da ćemo imati preko 50 učesnika na Kolarcu, zajedno sa izložbenim prostorom raznih predmeta, knjiga, slika, isto ponovo svega. Tu je jedan broj nagrađenih osoba koje su radile ponovo nešto značajno za Teslu i Teslin narod. Sledeći dan imamo u pres centru, to je, u 4 dela smo podelili taj susret u pres centru. Prvi deo je izveštaj o radu Tesline naučne fondacije u Americi i u Srbiji. Drugi deo je zaštita lika i dela Nikole Tesle.
treći deo Nikola Tesla klubovi i četvrti deo Teslin narod, ali uključujemo, u ta dva zadnja dela uključujemo kulturnu diplomatiju našeg naroda po svetu. Da uveče imamo donatorsku večeru, to ovako bi trebalo da bude, tu dodeljujemo nagrade određenom broju osoba i mislim da će to biti ovako možda i čak i najzanimljivije i najlepše. Mi ne sumnjamo da će biti uspešno kao i svaka vaša aktivnost i naši gledalci će imati prilike da vide sve delove segmenta manifestacije, a ja ću se svakako vratiti da čuvenu tradicionalnu manifestaciju, odnosno 14. januar New Yorker, kada čuvate Nikolu Teslu od zaborava. To će biti sad 13. godina po redu kako pravimo Tesla Spirit Award u duhu Tesla manifestaciju, gde isto nagrađujemo, predstavljamo određene osobe, nagrađujemo ih, upoznavaju se jedni sa drugima, to je ovako, manifestacija je jedan dan, a 3 dana smo mi svi tamo i to je ovako jedno divno druženje. Ne možemo da kažemo da je to konferencija, zato što prvo mi ne naplaćujemo ulaz, to je isključivo po pozivu, smatramo da treba da upoznamo određene ljude jedne sa drugima i to mnogo lepo funkcioniše. Dolaze nam dosta veliki broj osoba iz raznih delova sveta, i iz Srbije naravno, i probamo da promolišemo te osobe u Americi, pa naravno onda posle toga sve što mislimo da je interesantno za američke krugove, taj deo promolišemo u Americi. I mislim da je to jedan od naših važnih projekata. Prvo, Tesla je živao zadnje 10 godina u New Yorker hotelu, mi smo tamo otvorili jedan mali muzej, zakupimo sobe gde mu je bila i kancelarija i njegova soba, dnevni boravak. Tu su svi prolaze kroz te sobe, tu su razne snimanja, dolaze nam razni snimatelji iz raznih delova, tako da to je nešto vrlo lepo za sve. Svakako da je lepo da kroz vaše aktivnosti Srbiju i srpsku kulturu promovišete u Americi i na neki način stanovništvo njihovo obaveštavate koliko je zapravo Nikola Tesla važan i mi smo svedoci da zadnjih par godina se stekli veliki broj prijatelja, ali svakako i srpski narod je stekao veliki broj prijatelja, ali i kumova. Da, vidite, možda najvažnije sad za ovaj prilog je, mi smo dugo godina radili po školama, promolisali Teslu i Tesli narod i sve. Međutim, mislim da je mnogo važnije ovo što trenutno radimo, to je obuka, otvaranje Tesla klubova u našim jedinicama, gde su naša deca koja su većina rođeni u Americi ili već u nekim drugim zemljama u kojima to isto radimo, gde obučavamo tu decu da im prikažemo naravno prvo Teslu, pa onda mnogo toga lepog šta je naš narod uradio u tim njihovim sredinama. Uglavnom idemo sa tim da sve što nije lepo eliminišemo s onim što je lepo, sve što nije dobro eliminišemo s onim što je dobro. Ta deca imaju taj dobar osjećaj i tu decu kroz Nikola Tesla klubove mi pripremamo za kulturnu diplomatiju. Tako da ta deca posle to da čemu mi njih obučimo, oni kasnije obučavaju decu tih naroda, tih sredina u kojima se nalaze. I oni to dosta lepo rade. Mislim da čak ta deca rade mnogo lepše to nego što mi to radimo. U jednoj rečenici ste lepo rekli, a to je svakako i tačno. Teslini klubovi jednako kulturna diplomatija, a to je zapravo što i vi radite. Pa i Teslin narod i Teslini klubovi, znate, to je definitivno. Ja ne znam šta bi mi mogli lepše da uradimo i da pomognemo našem narodu da zauzme svoje mesto koje treba da mu pripada posle svega toga što je naš narod uradio za te zemlje, za svet. Ponovo, Tesla je naša ikona i njega stavljamo u prvu liniju razreda kulturne diplomatije. Jeste da možda prvi deo je da se ta naša deca ne pretapaju dalje u druge narode. Vrlo često roditelji sa opravdanjem su puni gneva, to je veliki broj ljudi koji su prognani sa svojih ognjišta, nemaju gde da se vrate, neki su bili u logorima, neki
Svašta se tu dešavalo, toliko toga ružnog i ti ljudi nisu baš u stanju da svojoj deci pokažu nešto lepo o našem narodu, jer njima je na prvoj liniji to sećanje da jednostavno su izgubili sve što su imali. Da ta deca kad prolaze kroz to sve, onda kažu ja neću da budem deo toga. Naš glavni zadatak je da oni ostanu da budu deo toga. Prvi eksperiment sam radio na mojoj deci i želeo sam da oni dobiju, sad radim to sa mojim unucima i dovodim ih u Srbiju i vodim ih i na sva mesta da to sve lepo vide i da dožive. Mislim da je to toliko ozbiljan projekat da bi tu trebalo mnogo institucija i mnogo jakih intelektualaca i svih ljudi koji imaju neku želju da pomognu na taj način, da se uključe i da to promolišu na način na koji naš narod zaslužuje. Jer to nama jeste jako svojstveno pretapanje u druge narode. Da ne idemo dalje, idemo od Turaka, koliko nas je pretopilo se u druge narode. Posle toga, veliki broj Hrvata originalno su u Srbiji. Vatikan ih je pretapao u druge narode. Po svetu, pogotovo od 90. godina na ovamo, mislim da većina tih mladih koji su tamo su se jednostavno pretopili. Čak ne mislim da ne zove se Marko, nego se zove Mark. Mislim, svi su tako... Ponovo, ne možemo da ih optužujemo, sve to što se dešavalo. Kada sam se pripremala za intervju sa vama, glavni fokus mi je bio projekat, i to vaš projekat Tesla narod i sve čestitke za to i za tu ideju i sada će da mi kažete ideju pa ćemo krenuti polako ka projektu i ostvarivanju i cilju. I onda sam pomislila o sebi, da li smo mi svi Tesla narod? Ja sam u jednom momentu definisao, svi koji koriste Teslinu nauku pripadaju Teslinom narodu, pa to je praktično ceo svet. Ali pošto Tesla dolazi ipak iz našeg naroda, pa evo da vam ispričam kako je uopšte došlo do ideje Tesla naroda. Ja sam bio ovde od 90. do 93. proizvodio sam tu neke moje patente sa CIP-om i sa fabrikom FASO i to je sve lepo išlo i nisam nikad mislio da ću se vraćati nazad u Ameriku ponovo. Razradili smo biznis koji jako funkcionira, onda su došle sankcije, pa je došlo da ta inflacija hiper, više jednostavno sve smo izgubili što smo imali, ostali smo samo u životu i bili smo srećni da smo u životu. Vratili smo se nazad u Ameriku, ali pošto sam ja zatvorio moj biznis u Americi, sad dolazim nazad i trebalo je sve krenuti iz početka. Čak sam imao i neke dugove koji su prilično neprijatni u to vreme kad čovjek nema para i kad nema ništa to i onda sam tražio poslove i tad prvi posao koji mi je bio ponuđen, odmah sam prihvatio, ali nisam imao izbora. Posao je bio da budem inspektor bezbednosti za državne objekte u Americi. A to znači da svi mi koji smo unutra, nas neki 300 inspektora, neki su izbačeni iz policije zbog brutalnosti, neki su došli iz rata, neki su jednostavno takvi. Mene su isto ukapirali, valjda došao sam iz ratne zone, pa sam dobar za to, mogu da budem dobar. Mada uopšte nisam takav tip, mislim, uopšte nemam take, bio sam jako daleko od tih tipova. Sad to su tipovi, neki voze Hammere, neki Harley Davidsone, svi smo naoružani, vidimo po tim objektima da je opasno jako. I vrlo često me pitaju, je li odakle si ti? Ja kažem, iz Jugoslavije. Kao, je li odakle iz Jugoslavije? Sad svi hoće tamo je već pošalje Srbe u pakao na naslovnoj strani novina. Mislim, toliko bilo ružno o nama, Srbi siledžije, Srbi poklali, Srbi zaklali, Srbi... To je bilo neverovatno da nije moglo ništa da prođe, da nas ne spominju. I naravno tu tad počinje to pretapanje i sve, ali sad ja s ovim tipovima sa kojima radim, to baš uopšte nije šala, mislim. I iz Jugoslavije, kaže, iz kog dela? Pa moji su ličani poreklom, ja kažem, iz Like sam. Sad nemaju pojma gde je Jugoslavija, čuli su nešto da je to negde u Evropi, a kamoli da znaju gde je Lika. Ali neće, Amerikanci neće da kažu da nešto ne znaju, to su oni uvek tako. Da kaže, dobro, kom narodu ti pripadaš? Ja kažem, Teslinom narodu. Ko je sad to, šta je to? Ja sam uvijek imao u kolima te monografije, ali američke, koje su izdate tamo, i onda uglavnom odem i to donesem i pokažem i tu okrenem celu priču, skroz okrenem. Čovjek koji je napravio drugu industrijsku revoluciju, koji je izvukao Ameriku iz blata, bilo je to tako, obećao je besplatnu energiju svima na svetu, ne bi bilo ratova, ne bi bilo... I to se oni prime toliko do te mere da više uopšte ih nije interesovalo, jednom ja postavim njima neki tu važan tip.
I to je sve tako išlo pomalo, ništa, mislim, nisam ja to dalje ništa forsirao, sve, i 2014. godine, 13. već mi dobijemo zahtev, pošto je Tesla naučna fondacija, Tesla Science Foundation, jedina neprofitna organizacija u Filadelfiji. Đorđe Šagić, za kog se računa da je prvi Srbin koji je došao, kasnije George Fisher, koji je došao u Ameriku, on je iskočio iz broda u Filadelfiji. I oni su otprilike rekli, ajde pravimo, to je pre 200 godina, ajmo sad da pravimo proslavu 200 godina Srbije u Americi. Dobro, pravimo to. I tu su se naravno uključile druge organizacije iz Amerike i Kanade i jako je bilo puno pomoći. Mislim, mi smo skupili 700 najpoznatijih Srba iz Amerike na jedno mesto. To ja ne znam je li iko uspeo da skupi u Americi. Mislim, baš je bilo onako jako, jako dobro i to nekoliko dana proslava, sve. I sad, naravno, dolazi do pitanja, oni imaju svoje regulative i kažu kakve veze ima sad, ko je taj Đorđe Šagić, kakve veze ima Đorđe Šagić i Tesla Science Foundation. A moj potpredsjednik je jedan dobar advokat iz Filadelfije, jako nam je puno pomagao i sve. I on kaže, mora napraviš neko objašnjenje za ovo. Ja ne mogu da ti kažem šta je u tvojoj glavi, kako si uopšte došao na ovu ideju, kakav Đorđe Šagić, od čega je. I onda ja okrenem celu priču proslava Teslinog naroda i doprinos Teslinog naroda u Americi. I tad sam pozvao, tad je u stvari Mirjana Živković, konzul, pozvala me da dođem u New York i upoznala me sa Željkom Mirkovićem. Naravno, mi smo obezbedili snimatelje, studio, ljude koje ćemo da snimamo i krećemo da pravimo film Teslin narod. Šta se desilo posle, vidim posle nekog vremena, Željko Mirković objavljuje film Željka Mirkovića, Teslin narod. Bilo je mnogo zloupotrebe toga, mislim, zloupotrebe čak i od nekih državnih institucija kao Ljilja Nikšić, koja je napravila promociju Teslinog naroda na Kalimegdanu. U stvari, nikad se to nije desilo, ona je samo htela da napravi veliku priču Teslinog naroda. Mi smo presrećni da se to ime koristi, trudimo se da to koriste ljudi koji su od integriteta, koji neće to da zloupotrebljavaju. Uvek ćemo im pomoći na svaki mogući način, ali jednostavno smo morali da zaštitimo to u Zavodu za intelektualnu svojinu Srbije i Amerike. Jer jednostavno, sve više i više, što postajemo jači, sve imamo više ljudi koji nas zloupotrebljavaju. A mi više jednostavno ne možemo sve da kontrolišemo. Mi pričamo o ogromnom broju osoba koji su oko nas i mislim da taj deo mora da se jako vodi računa. Desilo se dosta neprijatnosti sa određenim osobama, ne bi to baš sad da objašnjavam. U okviru Teslinog naroda rađena je anketa. Recite mi kakav je odaziv, kakav je zaključak posle ankete i ko je sve podržao Teslin narod? Interesantno je, mi smo prvo krenuli na 5000 Srba po celom svetu, posle još na 2500. Jedino što smo mi hteli da saznamo, to je kako napraviti što bolju relaciju između Matice i nas u rasejanju. Tamo smo naveli da na samom početku, pošto naš narod uglavnom voli da priča o politici, pogotovo u tom delu, naveli smo da ne pripadamo na jednoj političkoj organizaciji, da nijednu ne kritikujemo, da nijednu ne podržavamo, jednostavno želimo da nađemo rešenje za to kako bi mogli što bolje da sarađujemo i posle toga sledeći korak je treba da bude da napravimo, da definišemo nacionalni interes svih Srba sveta. Koji je to naš nacionalni interes koga bi mi svi trebali da se pridržavamo? Mi ne moramo da se slažemo između sebe i da bude tu Bog zna kakva ljubav, ali moramo jednostavno da znamo šta je to naše zajedničko na čemu mi treba da stojimo. I šta je sad interesantno tu, od tih 7.500 ljudi, jako mali broj osoba je popunio anketu. I od tog broja smo dobili već onako prilično interesantno, ali mnogo interesantnije to što smo dobili to su bila ta pisma, telefonski pozivi, poruke na Messenger i već kako bilo, od tih osoba koje nisu htjeli da popune anketu.
ko zna iz kog razloga, ali to je njihovo. Mislim, mi smo rekli da nećemo ničije ime, ako oni ne prikažu svoje ime, mi nećemo pokazati njihovo ime, međutim, ne znam, postojala je neka sumnja. Čak jedno vreme sam skupljio i mislio sam čak da bez njihovih imena objavim ta sva pisma i to je bilo neki par stotina pisama sa vrlo dobrim idejama. I sa malo oštrim, vrlo često, ali je dosta toga bilo lepo. Sad to se radi o raznom profilu ljudi. Neki su pisali koji su još emigranti iz Drugog svjetskog rata, neki su njihova deca, neki su iz ovog rata, neki su otišli samo tamo kao na studije pa su ostali i tako. Tako da je to bilo jako šareno društvo. Onda smo se došli u Srbiju i to se desilo pre nekoliko godina, to radimo, i probali smo da dođemo do tih osoba koje smo smatrali u tom momentu najznačajnijim. To je od našeg patrijarha, od kralja, od raznih intelektualaca, od koje smo uključili u tu priču i to bi bilo interesantno pogledati to kako su oni reagovali na ta naša pitanja. Mi ćemo u narodnom prilogu pogledati ko je sve podržao projekat Teslin narod. Teslin narod je projekat, ali i projekat budućnosti, koji nestaje, koji se uvek nastavlja za dobrobit Srbije i promocije srpske kulture u svetu. Recite mi koliko je važan projekat i za jednu sponu matice i dijaspore? Pa ja mislim da je izuzetno važan da znate kako, neprofitna organizacija nema interes isti kao profitne organizacije ili neprofitne organizacije koje su plaćene od određenih institucija da bi napravili određene istraživanja ili neke političke organizacije koje žele da prikažu nešto, da li su naše ili neke druge pozicije, opozicija, nije bitno. Ovde je verovatno najčistije što je bilo moguće izvući iz toga, jer u principu sve to što mi radimo, prvo mi smo svi volonteri u svim tim našim organizacijama. Drugo, sve to što radimo ne stavljamo se ni na čiju stranu. Tako da mislim da je, i zašto je bitno da se to nastavi? Stalno se situacija menja. Menja se situacija uopšte u celoj toj globalnoj politici, u novoj podeli sveta, dolazi BRICS, dolazi ovo. Tako da se menjaju i ti odnosi i prema našoj matici i prema našoj dijaspori. Mislim da sam taj website teslinarod.com će da živi dok god može i mislim da oni koji žele da učestvuju u anketi dobro su došli, a isto oni koji žele da nas kontaktiraju i da nam pošalju njihovo viđenje isto su dobro došli. S vremena na vreme mi pravimo Zoom sastanke sa tim ljudima koji pokažu da žele da budu deo toga i ponovo tu ima jako puno dobrih ideja. Sad šta je jako interesantno? 40 godina živim u Americi. Za 40 godina bilo je, svega se izdešavalo, i ratova i sve je živo. Međutim, ambasador Đurić je uspeo da skupi 300 različitih organizacija iz Amerike na jedno mesto, gde kad je otvarao unutra možete pogledati taj snimak, to je snimio naš prijatelj Dragan Rakonjac. On je doneo svesku koju je čitao, treba da čita svoj govor. On je pogledao u narod, zatvorio je to i rekao, ja ću bez ovog čitanja, bez ovog govora koji su mi spremili, i rekao je, vi ste svi ambasadori našeg naroda. To je nastao muk u sali, u stvari to je isto to što mi radimo. Jesmo mi svi ambasadori, mi svi treba da predstavimo našu zemlju, ne treba ništa da karikiramo, treba da predstavimo sve što je lepo od našeg naroda i u našoj zemlji. Treba da predstavimo to na takav način kako to realno jeste. Tako da, mislim, to što je Đurić uradio, ambasador Đurić, sada ministar spoljnih poslova, nadam se da će on to da nastavi baš na takav način i da će da formira još jaču ekipu s kojom bi možda mogli da malo više sarađujemo ponovo. Ne radimo ništa politički, radimo isključivo na istraživanju i dobrobit svih nas. teslinarod.com Ambasadori Srbije u svetu, gde na jedan lep način čuvamo kulturu i tradiciju zemlje Srbije, ali i Nikolu Teslu od zaborava. Nikola Lončar,
radi jednu fenomenalnu misiju, a to je da kroz ovakve projekte idemo sigurnim koracima u jednu lepu budućnost i osjećamo se lepo kada kažemo da smo iz Srbije, jer je to na neki način cenjeno kako u svetu, ali tako i zasigurno u Americi. Hvala vam na tome što radite. To je jako težak posao. Znate kako, to je, sad je ovde ispada Nikola Lončar, to sve radi. Ovde je ogroman broj osoba koje to rade i ponovo svi su volonteri. To se radi sa jako, jako puno ljubavi i mislim da čak i kad bi imali ne znam koliki fond za to sve, da ne bi moglo da se uradi ako nema te ljubavi. Tako da, ja sam jako zahvalan i svima vama koji promolišete ovo i svima i u Srbiji i u Americi i po svetu, svi koji nas podržavaju i šire tu priču, pogotovo sad oko otvaranja tih Nikola Tesla klubova. Mislim, to zahteva dosta napora, zahteva to jedan ozbiljan rad, sad svako treba da odvoji svoje vreme, pored tih radnih sati koje svi imamo dosta, svako ima i svoje neke druge obaveze, ali to je jedna ogromna ljubav koja se verovatno pojavila iz ove srpske muke, iz ovog svega što se desilo, da ljudi jednostavno su rekli hoćemo da prikažemo ipak nešto što je stvarno tačno i stvarno da prikažemo naš narod do jednom svetlu kakvom jesmo, kakvi jesmo. Puno toga da ima što možemo prikazati, samo mora da se radi. Pa svi oni koji žele da rade sa nama i žele da sarađuje, dobro su došli. Svi ih zovemo teslinarod.com. Spomenuli ste ljubav prema poslu kada radite nešto od srca. Vi ste bili na Kosovu i Metohiji, koje je srce Srbije. Vi ste negovali tradiciju i odneli prosto svoju pažnju, poklonili upravo građanima na Kosovu i Metohiji. Pa da, mislim da je taj narod zaslužio da što bolju saradnju kroz kulturu imamo, jer opet je tu isto bistu koju smo postavili, a i pre smo postavili u Kosovskoj Mitrovici jednu na fakultetu, u stvari sve biste koje postavljamo u srpske jedinice piše Teslinom narodu, Teslinog naroda. I mislim da su se oni toliko dobro osjećali, to je postavljeno za Vidovdan, to je bila jedna jako prilično velika grupa ljudi koji su tu bili. I sad vidim, dolazi ta grupa Amerikanaca koja je bila sa nama, koji žele da otvaraju Tesla klubove, ali da budu ta deca povezana i sa američkom decom, što je jako, jako dobro. U svakom slučaju ta deca će uči engleski, moći će da razmenjuju mišljenje i isto sa našom decom, da naša deca isto uče srpski preko njih i da tako komuniciraju i sve, tako da ti Tesla klubovi, ne vidim zašto ne bi mogli da budu na Kosovu i Metohiji, ako mogu da budu u Ugandi, u South Africi, po Latinskoj Americi na nekoliko mesta. Mislim, ne vidim zašto, ko bi mogao da zabrani da ne budu na Kosovu i Metohiji. Da, bio sam sa suprugom i unukom i grupom Amerikanaca, posjetili smo Gračanicu i Gazimestan. Tamo u Gračanici smo otkrili Teslinu bistu i to je verovatno, to je 33. bista po redu koju smo postavili. I nisam imao nikad takav osjećaj da, nikad se nisam nalazio na takvom mestu, nikad nije bilo toliko teško. Imao sam govor koji sam trebao da pročitam i da krećem, naravno, poštovana gospodo, oci, gradonačelnice, sve živo. Ja sam u jednom momentu rekao, pomaže Bog braću i sestre, i oni su svi, Bog ti pomogao. I ja dalje nisam mogao, jednostavno nisam mogao dalje da čitam, pregledao sam onaj moj govor dalje tamo, gledajući taj narod, mislim koliko su oni gledali u nas, bar na neki tračak nade da će neko njima na neki drugačiji način da pomogne, da će na neko na bilo šta da uradi, da se oni osjećaju malo normalnije u toj zajednici da oni žive i sa tim svim tim enklavama. To je baš, ne znam, mislim da nisam u stanju to da objasnim, da mislim da bi svako mora da ode tamo, da to doživi i da vidi kroz što prolazi taj narod. Ne mislim da je tu neka opasnost, nisam ja u nijednom momentu se osjećao ugroženim ili nešto,
ali taj osjećaj. Iz toga šta se izrodilo? Izrodilo se to da postoji potreba za Tesla klubove i ovi Amerikanci koji su bili sa nama, oni su rekli da bi oni želeli da isto se uključe taj deo da američka deca sa našom decom otvaraju Tesla klubove u svim jedinicama gde žive srpski narod i dogovorili smo se čak da i deca druge nacionalnosti, tu ima Roma, Turaka, Albanaca, svi koji bi želeli da se uključe, oni mogu da se uključe isto sa našom tom decom. I mislim da je to izuzetno ozbiljan projekat koji je neophodan, jer to sve što se izdešavalo u tih zadnjih par decenija, mislim da teško može da se ispravi i da užasan impakt, uticaj na tu našu decu, na te naše mlade. Trudit ćemo se da uradimo što više, sve što je moguće, da na neki način im pomognemo da počnu da žive normalno koliko je god to moguće u takvom okruženju i tom. Kroz vaš rad, vašu nesebičnu emociju koju delite sa svima nama, pokazujete da smo mi ipak svi Teslin narod. Hvala vam na tome.